Zdravo svima, ja sam Sanja Vučić. I imam jednu jako važnu informaciju za sve vas drugare koje možda niste znali. A to je da ako volite da se bavite fotografijom, volite da se družite sa pozitivnim ljudima i uživate u divnoj atmosferi, sada je jedinstvena prilika da se prijavite na Fotorama Fest. Dođite i pokažite svoj talent. Dobrodošli, Fotorama Fest.